Majstore, ću da valja taj televizor. Pa otkud znam? Stavite prst ovde. Ovde? Kao što sam i mislio, vama je u buljasteru u kontrafazi. Čoveče, pa ne dajte mu da gura prste u televizor, bre. Posle, bre, ko daljinski upravljač. Menja mi programe čim pogleda u televizor. Ha, pa kako mi je u buljasteru upao u... Pa normalno da je upao kad vam je ovaj naizmenični dvokliznik potpuno ožuljastio klimator. Šta je, bre, ožuljastio? Recite mi, molim vas, tamo gde su vas učili elektrotehniku su vam davali neke lekove. Lepa struja, a? Evo da, čika, deblji gajtan. Mlađo, smo rekli da nema, bre, lizanja struje. Može malo baterije od 4 volti i ništa drugo. Nemoj više ti ponavljam. Čekajte, zagrizite ovo. E, ovako. Eto, kao što sam i mislio. Nema struje u opljuljatoru. Ha, nema struje u opljuljatoru. Jeste, u opljuljatoru. Ma se nosiš, bre, u... A, dobro je. Samo je trebalo da se povežu pljucne sa krivomatorom. Pljucne? Sa krivomatorom? To je... A vi ste stvarno... Mlađo! Ostavi, bre, tu žicu. Ću ja ti bude kriv posle što deca neće moće se igraju s tobom kad varničiš, bre. Ko novogodišnja preskalica. Još samo da proverimo da li dubljanik bacana naizmenično nagutna od ekrana. Držite ovo. Ha, jel tu nema struje? Pa normalno da nema, dok mu ne razvežem crevastu kljocnu. Jeste vi, bre? Odlično. Izgleda mu je gutator proradio. Mlađo! Postavljaj, bre, to! Ko će, bre, više plaća te račune za struju, bre? Jer dam da radi, bre, samo za tebe. Jel hoćete samo da mi pridržite ovo? Hoću. E, odlično. Televizor je sada u redu. Samo nemojte da ga palite, pošto možda neće hteti da radi.